Dobrodošli svi još jednom i novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snijem novi deo Alone vs Public videa. Bukvalno ne mogu da verujem, ali toliko stvarno imam videa na kanalu da sada da me pitate koji je ovo deo, možda je drugi, a možda je čak i treći, nemam pojma. U svakom slučaju, link prethodnog videa ću vam ostaviti u opisu ovog videa. A vi ostanite sa mnom do kraja ovog videa i pogledajte kako se to ponašamo u situacijama kada smo sami i kada su tu drugi ljudi. Prva stvar jeste kada smo u WC-u i kada piškimo. Kada smo sami, onako čuje se stvarno kada piškimo, do kada ne bukvalno da su drugi ljudi u kupatilu, kada su to drugi ljudi kod kuće ili jednostavno u toj nekoj prostori blizu WC-a. Bukvalno, ja sam ta osoba koja pusti vodu na slavini, na česmi, pušta vodu na WC šolji, svuda samo da se ne čuje dok ja piškim. Jo, napokon da se ispiškim. Oh, nema ništa lepše nego kad se onako ispiškiš na miru, završiš sve i 5 kila si lakši. Jao, koliko je ljudi kod kuće, sve ih čujem, pa sad mi je glupo da piškim, sve će me čuti dok budem piškila. Šta da radim? Okej, upalim vodu na lavabovu, upalim vodu i ovde. Hvali me sad da niko neće čuti dok budem piškila, pošto sam popalila svu ovu vodu u kupatilu. Sljedeća situacija jeste povezana sa našim obrvama. Kada smo sami kod kući, kada nas ono boli uza sve, kada smo bez šminke, otprilike nemamo obrve, ono ne postoje. Dok kada izlazimo negdje, to su onako savršene Instagram eyebrows, da se onako vide da imamo debele, krupne, savršene obrve, a kod kuće one ne postoje. E, da se slikam ja malo za Instagram, kao malo sedim kod kuće, ovo ono. Jo, pa ja uopšte nemam obrve, nema šanse, sad možda sam sama kod kući i sve, baš samo zbog Instagrama da uzem da ih crtam onako debele. Pa boli me ovo, ima da legnem da spavam, ono, nikome neće ne vidjeti s ovakvim obrvama. Jao, bukvalo su mi obrve blede i dalje nisu dovoljno nacrtane onako kako ja to volim da uradim, da svi vide kolike su mi obrve. Ma nije ni ovo, znači ovo isto nije ništa, moram da uzem onaj tamniji malo. E, lijepo da se to potamni, da se vidi, bre, da imam obrvo, ne. Ovo što se ne vidi izgleda kao da nemam obrvo. E, to, dupla obrva, duplu, i onda dotrtam to, ovako. Sljedeća situacija jeste tuširanje. Kada smo sami kod kuće i kada uđemo u kupatilo, pa mi smo zvezde, kada smo potušem, pa nema šta ne uradim, pevamo, igramo, pričamo, šta sve ne. Dok kada su tu drugi ljudi kod kuće, onako, tuširanje je vrlo dosadno. I samo uđemo u kupatilo, istuširamo se i budemo potpuno tihi. Jo, samo da mi neko ne uđe u kupatilo dok se tuširam. Kako je dosadno kad su ljudi tu, ne možeš ni da pevaš kao čovjek, nego se nikad ni šminu. Sljedeća situacija jeste kada se gledamo u ogledalo. Kada smo sami, opet isto kao i za tuširanje, dakle mi smo neke zvezde, poziramo, samo što smo sada nismo više pevači, nego smo na nekoj modnoj pisti, mi smo, ne znam, ono kakve poznate ličnosti. Dok kada su tu drugi ljudi, pogledamo se u ogledalo, popravimo kosu, karmin, šta je već trebalo i to je to. Ja moram još možda još malo da smršam, ali dobro, sve u svemu super izgledam. Možda imamo da se slikam. Jao, kakva sam. Taman, bukvalno ispred ovog ogledala mogu da vežbam pojavljivanje na crvenom tepihu, kako ću da hodam, kako ću da zabacim glavu, kosu, ma sve. Ćao. Da, došla sam samo ovdje da popravim se ja i brzo ću ja. Ništa, vidimo se, ćao. Sljedeća situacija jeste kada spavamo, kada smo sami onako u krevetu, kod kuće ili bilo gdje, ali smo sami. Spavamo u nekoj pocijepanoj pijami, ono nikakoj groznoj, dok kada već idemo na neku ekskurziju, putujemo s nekim drugim ljudima, uvijek onako ponesemo neku lepu pijamu koju smo kupili samo zbog tog putovanja i samo zbog tih ljudi. Jo, vrace, a mi se spava. Lijepo legneš, spavaš, odmoriš se kako hoćeš.
Odlično, ti ćeš onda tu da spavaš. Evo ja ću ovdje, tamana sam se spremila i ispeglala sam pijamu i sve. I baš mi se dopada i tvoja, slična je kao moja. I eto, mnogo mi je drago što pravim ovaj sleepover zajedno. Sljedeća situacija jeste kada jedemo kod kuće, ono i kada se isprljamo tog usta, otprilike se ono obrišemo rukavom nekom starom majicom, dok kada smo sa drugim ljudima onako polako i elegantno se brišemo salvetom. E, odlično, napokon ja da sedem da jedem domaću supicu. Ovo je vrelo, jao, još sam se sva izmazala sa strane. Ma nema veze, nema nikoga kod kuće i ne znam gdje su salvete. Nema veze, lepo se obrišem rukavom. Ništa neće biti još, ja malo pudera ostao, ma nema veze. Mislim, nije kao da je neka čokolada pa nešto se vidi, samo malo supice. Stvarno, pa to je baš divno što ti se desilo. Ja da čekam napokon da jedem ovu supicu što sam spremila. Ja, malo sam se izmazala, možeš molim te mi daš samo jednu salvetu? E, hvala ti mnogo, hvala ti mnogo. Da pazim da se ne isprljam i ne umažem. Odlično. I sljedeća i posljedna situacija za danas jeste kada jedemo. Kada smo sami bilo gdje, kod kuće eto na primjer, jedemo sve što postoji u kući otprilike, od ne znam, čipsa, čokolade do milion nekih stvari, ono šta god nam neko napravi mi to pojedemo. Dok kada smo već u nekom društvu, negdje, uvijek se pravimo kako mi samo jedemo neke salatice i tako fini smo mnogo. Koliko sam gladna, a jedu mi se sve neke gluposti, neke čokolade, neki čipsevi. Pa šta ima veze neki da životimo da sedam i da jedem? Vidi koliko čokolade. Sve ovo samo za mene. E, znaš što je najbolje na svijetu? Kad sediš kod kuće i jedeš sam. Pogledaj, samo još ovo na kraju ostalo, cijela čokolade što sam otvorila. Pa kad sam jedna svinja, ali bole me dupe, bar sam sama sve pojela, nisu mi drugi jeli. Hvala ti puno, ali ja jedem samo one organske bio proizvode. Ne volim stvarno ništa ovako specijalno drugo. Hvala ti. Ma nešto da bude slika bilo, da mogu onako lepo da slikam za Instagram, znaš. Jao, hvala ti mnogo. Jao, to je neko banana chips. Ma ću sada da slikam i da napišem kao zdrav život, hrana, teretana, razumeš, a ne ono, mislim da jedemo neke masne gluposti. To stvarno nam nije potrebno. I to je bilo sve što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se dopao, da ste uživali u njemu. I ukoliko budete željeli sljedeći deo, obavezno pišite u komentarima i također dajte mi neke ideje, neke predloge za neke scene u tom videu. I to je bilo sve, ljubim vas sve puno, vidimo se u sljedećem videu, ćao!